Sa gradonačelnikom je postignut dogovor, potvrđeni na sinoćnjem sastanku odborničke grupe Srpske napredne stranke i na sutrašnjoj sednici Skupštine nakon verifikacije dva odbornička mandata sprovešće se procedura izbora novog zamenika gradonačelnika Čačka. Gradonačelnik je već pripremio svoj predlog, naravno podršku odbornika će imati za to, to će biti proširenje dnevnog reda, najvjerojatnije samo jedna tačka koju ćemo staviti na samom početku. Znači, posle verifikacije mandata za dva nova odbornika, usledit će predlog za zamenika gradonačelnika, koji će gradonačelnik izneti pred odbornike i pred Skupštinu grada Čačka. Ranije su lokalni portali objavili da postoje dva kandidata za mesto zamenika gradonačelnika, predsedavajući Skupštine Igor Trifunović i odbornica Srpske napredne stranke Milica Dačić. Trifunović nije želao da otkriva ime predloženog kandidata jer je, navodi po poslovniku i statutu, predviđeno da to uradi gradonačelnik na sednici, ali je naveo da to neće biti on. Ne bih izlazio u javnost sa predlogom zato što je to stvarno u nadležnosti gradonačelnika i to je prvi saradnik gradonačelnika. Mislim da je sasvim korektno da to od njega čujete. Ja sam izabran da budem predsednik Skupštine. Smatram da sam i do sada taj posao korektno i odlično radio. Mislim da je i moja želja negde posle svih previranja koja smo imali i posle svih dešavanja konačno smo uspeli da uredimo skupštinski rad i smatram da do kraja mandata treba da ostanemo na ovoj funkciji. Odbornici će se sutra izjasniti o predloženom kandidatu za zamenika gradonačelnika tajnim glasanjem. Osim te tačke, na dnevnom redu je predlog članova Novoškolskog odbora u prehrambenoj ugostiteljskoj školi. Podsetimo, ranije je postignut sporazum po kome se Skupština grada obavezala da će imenovati školski odbor najkasnije do 25. oktobra, koji će onda raspisati konkurs za direktora škole. Postizanjem tog sporazuma okončen je jednomesečni štrajk zaposlenih u toj školi, pa nas je zanimalo da li će biti problema jer je očigledno da se ne može ispoštovati dogovoreni datum. Jedan dan pre ili kasnije neće biti problem. Imamo kandidate ispred reda lokalne samouprave, dobili smo predloge i od škole ispred reda roditelja, tako da mislim da će se steći uslovi da se uđe i u imenovanje, u stvari raspisivanje konkursa za direktora, a naravno proceduru će sprovesti školski odbor kako to i zakon nalaže. Osim ostalog, na dnevnom redu sutrašnje sednice Skupštine naći će se i predlog drugog rebalansa budžeta za 2017. godinu, na koji je stiglo, kako nam je rečeno, desetak amandmana.